Bobane, vlasnik si nevjerovatnih hitova, zaista, ja ne znam šta koji bi mogo da izdvojim. Bio si zvezda crtača, onog Jet Set, koji je bio fantastičan. Nojke, to je meni stvarno bilo... Pa znam da si i tebi to dopalo. Pa, najinteresantnije je kad se radi o tom filmu, to što ja nisam znao, pročitao sam u listu jednom našem, dok sam pio kaficu u gradu. I... Kakvu kafu piješ inače? To je espresso, okay. Duži espresso. Dobro. I nisam znao, u stvari tamo je pisalo da me ima u filmu malo, jedan mali deo. I ja odem, pročitam kada je bioskop i odem i u bioskop. To malo ljudi znaju. To je vrlo interesantno bilo. U bioskopu si gledao? U bioskopu sam gledao, u Domu omladine ovde. I odem tamo i sva sreća što sam seo u zadnjem redu. Jer ja sam mislio... Jer ko se zadnji, sve je najslađe se sve. I ovaj... Da, znam ja, sam pričao sa autorima. Ja sam mislio da ću biti minut, dva, tri, onda sam ukapirao dok je trajao film, da sam ja u stvari tu glavni lik. I mogu vam reći da sam na kraju izašao posljednji iz bioskopa. Jer ovaj... Šta da vam kažem, bilo je... Kako si se osjećao dok si to gledao? Nisam mogao poverujem u sred filma da sam ja glavni lik. Da. I na kraju jedna mala klika, samo ovako prstom uperili u mene, kaže, a to je on. Ne, film je postigao zaista veliki uspeh. Ja ne znam šta je bilo sa drugim delom. Ja sam to shvatio, taj film sam shvatio kao crteni film i tako treba shvatiti. Pa naravno, kako drugačije. Bilo možda tu malo i previše nečega, ali to treba shvatiti kao šalu i to je to. Tako je. Ako vam se svidio ovaj video, pogledajte i ostale klipove na našem YouTube kanalu i kliknite subscribe.